Šine! Šta bre, šine, šine? Kad te budemo šinule davet, ima da ti od ti kapa tamo dole do marave. Kuneš mi se u oči tu, a čorav si sve. Drživo! Šta ti je, bre, si blesava biš? Smrdiš na duvan i na beli luk. Opet si pušio, jer ti doktor rekao da ne smeš da pušiš. Pa nisam pušio, bre, izgorao si po glave sve. Pa vozio sam Acu iz polja, sedeo na blatobranu. Čovjek puši cigare, tako da gojelo da on puši. Puši cigare, usmrda me sve. Ma...